dobro, ništa, idemo na new game. Ako vidite, ako stavim na continue night 1, znači nisam igrao. Sad igram prvi put. Možete samo da mi kažete komande koje su, sve se na miš igra. Da. Sve na miš, okej, ajmo, počinjemo. Šta, okej, teo sam da pročitam i onda sam shvatio da neću stići. Okej, što je ovako, šta je sa linijama ovdje, jel tako treba da bude? Kako se javljam na telefon? Kako se izlazi odavde? Aha, i onda klik ćemo ovdje da vidim. Tu su svi koliko vidim. Gde je Foxy? Čekaj. Ovdje? Nije ovdje. A, ovdje. Pirate Cove, okej. Dobro je. Mislio sam da je Freddy izašao. Kad vidiš Foxy-a u hodniku, zatvaraj leva vrata odmah. A kako da vidim Foxy-a u hodniku? U kom hodniku? To je pitanje. U ovom hodniku? Verovatno u ovom hodniku. Nemoj koristiti toliko tablet, potrošit ćeš bateriju. Znam da se troši baterija, ali problem je u tome zato što je igrica previše monotona. Ne znam šta da radim. Dok igraš, proveravaj lights. Kako se... Aha, tako se... Tako se proverava lights. Nisam znao da to može. A svi su i dalje na mestu. A znate šta bi još bilo na mestu? Da ostavite like i subscribe. Jer po YouTube analitici 86% vas gleda moje videe, ali još uvek nije kliknulo subscribe. Možda mislite da već jeste, ali verovatno ste to uradili na glavnom kanalu, ali niste primijetili da ovaj video gledate na drugom. Tako da ukoliko ste jedan od tih gledalaca, obavezno ostavite like i subscribe. Sada, kada ste to uradili, idemo nazad na video. Zatvori vrata na 3 ujutru. Koja vrata? Sa strane. Sa koje strane? Imam dve strane, imam desno i levo. Svi su i dalje tu. Nema nikog. RIP baterija. 60% baterije, valjda će da bude dovoljno do kraja dana. Treba do 6, jel tako? Op. Čujemo nekog. Aaaa, čika se pomerila. Evo je, gasi kamere. Iskren da budem, nisam ovako zamišljao igricu. Čika dolazi sa desne strane i moraš da je pažljivo slušaš. A šta treba da čujem? Da vidim ostale samo. Op, i Bonnie ode, shit. Okej, čujem neke promjene. I sad ne znam ko je ovo, je li ovo... Hello there. To znam, kažem, je li ovo Bonnie ili Chica? Chico, molim te, nemoj da me diraš. Mogu da zatvorim i ova vrata. Sad je 5. Mislim da ću preživjeti prvu noć. Tu je i dalje. E, zatvorit ćemo vrata, valjda ću da izdržim. Mogu da ugasim ventilator, da ne trošim bateriju. Ej! Sad ovo mora još 4 puta. Ajde. Okej, što sam počeo sa 99% baterije, a? Čekaj, Bonnie već nema. Op, okej. Aha, tu je, okej, dobro. Aha, kad se čuje ova muzika, onda je neko u sobi za rođendan, ne kapiram. Aj, Chica je krenula, gde ćete, alo, momčad, momčadio. Chico, molim te, nemoj me pipati. Jes malo napeto, neću da lažem, ali problem je u tome zato što ne znam šta znači. I samo trošim bateriju. I kada kliknem 2 puta, neće reaguje. Ovo znači da je neko u kuhinji, jel tako? Da. Drater, sačekaj da ti se pojave ispred vrata i onda zatvori. Nisam znao da to može. Krenula lisica, druže. Krenula lisica, ne bih rekao. Ne vidim da je krenula. Jel ovo lisica? A ovo je soba za rođendane, jel tako? Nije. Mamu ti! Alo bre, jedan ujutru, ti spiskao 25%. A, skoro kao da prvi put igram igricu. Ja mogu sada otvorim vrata. Neće biti ništa, to je to. Igra je mnogo zanimljivija kada znaš lore i zašto ko kako izgleda. Ja znam lore, ali problem je u tome što meni ovaj gameplay nije preteran. O, gde si Foxy, šta ima? Duvaš ga. Ugasi ventilator. Ne mogu da ugasim ventilator, nema me zezaš. Kad mogu da dignem vrata? Ne mogu. Okej, mogu sada opet da otvorim vrata i da pogledam, nema nikog. Dobra, evo, uspio sam nekako. Mamicu ti, Bonnie, bre, svaki put! Op, sad dolazi Foxy. A nije, evo, tu je, dobro. Freddy se ne pomera, gde Chica? U kuhinji i dalje. Chica me Chica. Mogu sada da dignem. Ne mogu, ne, već ću da crknem na drugoj noći. Čujem, čekaj. Dobro, čujem nekoga s ove strane. Ba i dalje u kuhinji, okej. Op,
Nisam stigo. Čuo sam ga, nisam stigo. Dobro, game over. Kako da nastavim? A, evo ga. Mogu da nastavim od druge noći, a? Da to uradim, da ne igram iz početka. Mislio sam da ću morati da igram iz početka. Ne znam zašto sam mislio da ću morati da iz početka kada je bukvalno bilo continue od kad sam započeo igricu. Drater, kada gledaš da li je neko iza vrata, vidiš mu senku kroz prozor dok su zatvorena vrata. Stvarno? Nisam primetio. Rekoh ti bre. Dobro, ljudi, morate da uzmete u obzir da ne mogu u isto vreme da čitam chat i da igram igricu. Moram da radim ili jedno ili drugo. Non stop moram da obraćam pažnju na to šta se dešava. Očigledno, sarkastično, baš sam se uplašio. Neću se uplašiti. Možda ću se, ono, trgnuti, ali nije ova igrica strašna. Malo je jeziva i ima jump scare-ove, ali mene jump scare-ovi ne plaše tako da počnem da vrištim, nego samo, ono, kažem nešto, aaa, ili nešto tog tipa. Drateru, kada želiš da nekog oteraš, pali sve. Okej, okay. Znači mogu Boni kada se nalazi samo da upalim svetlo i ono će se pomeri. Ajde, pokušat ću još jednom, ako sad ne budem uspio da pobedim drugu noć, ovo nije za mene. Ne znam, meni ova igrica nije pretjerano interesantna, tako da ne bi da je forsiram. Bam! Promašio sam timing, dobro. Već je neko u sobi za rođendane. Nije niko, svi su tu i dalje. Sad ću probam da uštedim što više baterije. Op, Boni krenula. Evo je, i Foxy. Mamicu vam vašu! I Bonnie i Foxy dolaze s leve strane, tako da ću pazim samo na levu stranu. Samo da vidim ove, Chicky i Freddy su i dalje tu. Op, te si Bonnie? Bonnie, a tu si, dobro. Kep, uživaj, neću te smaram. To neko dolazi? Ne dolazi. Ne pomeraju se. Štedi bateriju. Štedim. Mislim, koliko mogu. Evo, opet, jedan ujutro, ja sam na 25%. To jest, izgubio 25%. Tu Foxy. Tu je Bonnie. Nema šta. Jel to neko izašao? Izašla je Čika. Gde je Čika? Čuo sam je u kuhinji. Mislim da je u kuhinji. A ne, evo je Čika. Čekaj, gde je Bonnie onda? E pa sad ne znam. Ne znam što ovo treba da znači, ovi zvuci. Jel ovo Čika? Mora da je to Čika. Gde je onda Bonnie? Neće da ode. To. Ne, gasi! Ne! Otišao mi miš na drugi ekran. Igraš prvi put. Igram prvi put. Okej. Stigo sam. Mogu da upalim svetlo da ga oteram. Dobro. A gde je sada Foxy? Okej, Bonnie tu. Doći će mi Chica s ove strane. Garant. Čujem u kuhinji. Ja će doći ovdje sada. Ne, zašto otvaram kuhinju kod debil? Ovo je Čika. Gdje je Foxy? Opet otvaram ja kuhinju. Okej, okay, Čika je tu, vidim. Ode, jel tako? Dobro je. Uf je! Yeah. Dobro, Čika, gde je... Foxy, zanima me Foxy gde je. Okej, tu je neko. Čika, tu je Čika. Neko je u sobi za rođendane, ako je to taj music cue. Freddy se ne pomera. Dobar Freddy. Foxy kada dođe, vrati se iza svoje zavese. A Foxy iza zavese, okej. Čujem kuhinju. Mrš. Ne, stani. Da držim upaljeno svetlo samo. Neće, nestane, neka. Tu je Čika. Mislim da ću izdržati. Čujem da se pomera. Ovdje nema nikoga. Dobro. Tu je Bonnie. Čika, verovatno u kuhinji. Ajde, više 6 sati, brate!
Idemo! Počeo sam da se radujem, a onda sam shvatio da me ne vidite i onda sam morao da kažem nešto. Ajde, provamo i treću noć pa ćemo da vidimo šta će bude. Okej, okay, svi su tu, to je to. Šta? What? Samo da pazim na Čiku. Jesi jezivo? Okej, okay, tu je Čika. Moram da vodim računa. Neka, ne brinite se, umreću ovaj dan. Ne znam zašto automatski... A! Okej, okay, tu je. Ne znam zašto automatski klikćem na kuhinju kada u kuhinji nema ništa. Okej, okay, tu je. Svi su tu. Freddy dođe samo ako ti nestane struje. Okej. Okay. Nije tačno, Freddy dolazi i ovako na desnim vratima, ali tek treća četvrta noć. Pa sad je treća noć! Okej, okay, aha. Okej, okay, u sobi za rođendane važi. Kreno Freddy, čuo sam ga. Ono tamo Shadow Freddy. Ili Golden Freddy, kogoda je. Ovo je Bonnie. Ja ne znam gde su svi. Bonnie ovde, Foxy izlazi, Chica, nemam pojma. Opet Freddy. Okej. Okay. Okej. Okay. Proveri kameru 1. Šta je kamera 1? Nema ništa na kameri 1. Okej. Okay. Bonnie tu, Foxy tu. Freddy na vratima. Manje gledaj kamere, samo posmatraj Foxija. Pa, Foxy je na kamerama. Ugasi se kad kliknem, brate. Šta je ovaj Q? Ovo nije kao soba za rođendan, ovo je nešto drugo. Ovo Bonnie. Čika, dobro, Čika tu. Da bacim pogled na... Foxy je i dalje na mestu. Svi su na mestu! Vrhunski. Ja ne znam što ovaj Čik... Jedi bre pite! Pa šta sada radim? Da im bacim svetlo? Hoće da pobegnu? Nestade, Bonnie, to. Ako zatvorim sada vrata, da li ću imati dovoljno baterije da izdržim do 6? Da. Ne, da. Jedi bre govna. Dobro, ništa, to je to. Ako želite još ovakvih videa, pišite u komentarima. I ne zaboravite like i subscribe. Do tada možete pogledati video koji će sad da iskoči na ekran. Za kraj, veliko hvala Antonio Gorišek, Daniel Cvijanović, Lovro Riger, Lukašin, Mario Vrećo, Tryhard Tade i Vlad Baš. Da biste se našli na listi, na ekranu kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak. Oj.